A šta ja to još puštim? Pustila sam. Znate li naše čerke ne puše samo? Danijela samo koristi nargilu, oralno ne upotrebljava još je mala, droge lake ne puši, cigare zapala 2. Pozdrav, kraljica mama. Au, kjava carice! Vola bi da mi kažeš šta to Danijela ne zna lepo i u što je to ružno pretvoram. Danijela je najslađa devojčica, prepametna. Jurit ćete jednog dana kad ova mama luda kaže: "Mua, deco moja draga." Ako ti je mama zrela, to ne valja puno. Jok. Idi beri cveće. Beri ljubičice, a možeš i ljubiš pice ako si dečak. Deti, ti se odmah ubija kod takva majka. Bože me, prosti, nemoj da se ubiješ, ali kako ti tako ne možeš pričati s svojom majkom? Šta, majmunko? Retardirana. Pa treba svako dete ima ovakvu majku da priča sa njom. Sve. Još i vređaš Danijelu, devojko, dečaku, strašno. Dečaku? Ne znam, sakri se u kući, nemoj da se ubiješ mace ili si mlada. Znači ljubi se kapima za nos, odmah. Nemoj da se ubijaš, pa pušom se sakri se pod jastuk. A kašihom reži vene. Svako treba da ima ovakvu mamu, kraljica mama. Kašikom reži vene. Pa ko će ti da savjeti nego, ko će ti da savjeti neko majka, jao, strašno. Kašikom reži vene. Da li pokazuješ mami tvoj... Ubi se kapima za nos. Da li pokazuješ mami tvoj face, da li imaš onu stvar da je pokažeš? Ćao, Pilan. To se slaže s tobom da bi trebalo ići da se vidi kako treba da se raspitava dete, kako treba odgovarati na ovo što postavljaš glupa pitanja, anonimna, zašto ne postavljaš na fejsu. Nemam komentara. Kad me budeš turio na neku emisiju, upoznat ćemo se. Delit ćemo autograme. Tako je, Danijela, ja ne mogu, ja sam kraljica majka. Ćao, I samo taba ne možete ljubiti. Ne može, skute samo. Što su skute? Kraljina. Pa nisi indijanka. Kraljica majka. Uživao sam suvo. Onda sam ja princes. Jesam ja princes? Ja sam princes Gabriela. Ja sam princeza princ. Ja sam ženski princ. Aj, ne lupaj. Dobro, muška princesa. Ne lupaj. Dobro, evo, pametno sam, čuti. Inače. Neće, lepo mi stoje. Skini ti tvoje. Moje dete je jako vaspitano. Vola bi da tebe upoznam kako si ti vaspitan kad tako anonimno pišeš. Hasta la vista, baby. Pozdrav za anonimca. Hasta la vista, koji se baby. brine za vaspitavanje moje čerke. Znači, hasta la vista. Pusta ti je želja, dete, majke mi, s koje god strane da si se trpao. Pusta želja, neostvarena ti nikad neće biti, pošto si ovako... Pusta biti želja bila. Pusta želja, dete, i ti ovo noćas pacijenti za psihologa, Bože blago ono baš u školi gore. Brat Čerković, Vladimir Nazor, pa ako si železnik kao psihologa, brat Čerković, ako ne ima tamo neka bolnica po gradu, traži, brate, dete. U Sremčici ima školu za bolesnike, možeš tamo. Otegle god da si prvo razgovorili s mamom, možda ti pomogne, ako ti je mama normalna koja. Deco draga, da vam kažem nešto, od vaših mamih poštenih i prepametnih, mi kurve na red ne možemo stići. Ako si pametan ili pametna, shvatit ćeš. Pozdravi mamu. Prepametnu mamicu. Pile moja drago, zašto ti nerviraš zbog moje čerke? Ajde uđi u neku agenciju modnu pa pogledaj bukovi kako se rade. U skafanderima. Ne rade se u ski odijelu, nego 2 slike u vešu, 2 slike u haljinici, 2 slike u pantalonicama. Uđi na internet, nemoj biti glup ili ti glupa. Šta još piše? Ček vidim šta si još napisao. Prodavat ću svoje tijelo, alo. Prodavat će svoj izgled u časopisima. A moguće i napisati ovako dotle dogura, nikad se ne znam, to je sve relativno. Samo možeš da je zavidiš, a nemoj pisati više ovakve gluposti.
Poslaću ti razglednicu. Uđi na internet, vidi šta je buk. Hajde, Kevo. Pa dobro, Pilo, da li si me testirao da sam u nekoj drogi? Ovo je cigara, vidi. Bond, ovdje je kamera, Kevo. Evo ti cigareta. A droga pa i to nije ništa strašno ponekad. Za moje godine, za vaše je. Ko puši, zdravlje ruši, ko duva zmaj ga čuva. Ne seri. Jebem ti dedu, nisam se skockala. Skinula sam šminku. Daj da mu kažem. Jebem ti dedu. Evo, mama reci nešto. Jebem ti tatu. Jel pametno rečeno? Evo, Kevo, carica si. Nije, Pila, ja sam kraljica majka. Kraljica Caricu. Elizabeta. Nisam, ja sam kraljica mama. Najbolja mama na svetu, pišite za njevu. Najluđa. Između ostalog. Thank you so much. Evo neko pametno dete. Pozdrav od mame, Danijeline. Od kraljice majke. Kraljice majke. Normalno, ni ti nemoj da se obazireš na ove anonimne pa ostalo tačkice. Da ne budem prosta. Šta je p? Pa bit ću prosta, ako kažem. Nove vagine. Mogu više ova pitanja da izdržim. Pitanje, lune ili smiješ, lune ili smiješ, lune ili smiješ. Stop! Sve prekluju.